zašto ljudi ruše kuću. Pa ako ima više prijatelja, to Bože, što bi smetao treći ili četvrti ili bilo koji prijatelj? Zašto i taj prijatelj ne može da radi? Zašto joj ne može da ima uspjeh svoje? Pa zar mi nismo svi od krvi i od mesa? Zar mi svi ne moramo da živimo? Pa svako hoće da ima svoj hleb. Svako hoće svoje znanje da unauči. Ja ne kradem ničije ideje. Ja se borim sam, sa sobom tako reći. Nije meni niko kriv što sad ja teško živim. Ali ja to priznajem. Ja se ne hvalim da imam kuće, restorane, kafane, avione, kamione, planine, kao što dolaze ljudi sa zapada, iz Austrije, iz Nemačke, iz Holandije, iz Švedske, pa na pričaju priče da imaju tamo klubove, da imaju kuće, da su oni tamo veliki treneri. Ljudi, to ništa nije istina. Pričali smo o onom prijatelju Oliju, koji je tobož imao restoran. Kad sam tamo došao, čovjek je čistač toaleta. Sad dolazi novi talas prijatelja koji širi priču da su tamo treneri, da imaju klubove, da imaju avione, kamione, da će odvesti odavde prijatelje u Nemačku na rad. Posebna opreznost za dame. Nemojte nas sedati na takve priče. Ja živim u Nemačkoj, ja imam klub, ja sam trener, ja sam velikan, imam tamo vezu, tamo ćeš raditi na dobrom mjestu i imat ćeš sve. To se mora dobro provjeriti. To nije samo idem i upadnem u veliku nevolju i onda ne mogu da se izvučem. Dakle, to je jako opasno i u pitanju je vaša bezbednost. Treba voditi računa i ne nasedati na slatke reči. Pa mogu ja reći da sam Maradona. Mogu reći da imam u Barceloni tri kluba ili u Italiji ili u Nemačkoj. Pa naravno da to nije istina. To vam ja pričam. Ali kako vidim, dosta ima naivni dama koje nasedaju na kapital. I onda misli se, ovaj je sad došao preko, dobro je obučen, ima tamo kuću, ima kapital i ona će se izvući. Recimo, ja sam svedok, dok sam boravio u Nemačkoj, većina prijatelja ide u te hangare, gdje su na tone garderobe. Recimo, Nemcima kad padne pivo ili neka flekica, on to baci. I to ide u te hangare i onda naši tamo odlaze i kupuju na kilo. Mislim da je kilo garderobe euro i po dve. I onda to se našminka, to bude tako lepo, inače je kataloško. I kad se dođe vamo, ti si onda kao bogataš. I onda ljudi padaju na marke Armani, Boss i tako dalje. Dakle, nije sve istina što se priča. Meni je jako žao kad neka dama upadne u nevolju. Recimo, bilo je prilike kada sam putao na daleke puteve i sad ide žena, putuje tobože na rad. I sad mi putujemo dva dana, a ona radi drugu smenu. Pa kako stigne drugu smenu, kad dva dana putujemo, nije mi jasno. Pa treba dva dana da se odmori, treba da se radi. I još kao radi u kuhinu. Pa zar je ona tamo bezbedna, ne samo ona, i drugo osoblje. Znači, treba voditi računa i ne nasedati na obećanja. Ja imam kuće, avione, kamione, to su bajke. To su bajke, balalajke. To su priče. To se mora vidjeti. A to od 2000 km daleko, to mogu ja da kažem, da imam veli jako veliko bogatstvo. A ono, nemam ništa. Da verujte mi da dođete ko mene na kafu. Imaćete samo da sedete, da popijete kafu i sok, to je sve što imam da vam pružim. Ja bi vam pružio više, ali kad nema.
Ja ne mogu da vam pričam da imam kuće i kafane i restorane i pošuke, ja to nemam. Nemam. I ne stidim se što sam siromašan. Ne radim, tražim posao, ne mogu da nađem. Pošteni posao, ja bi radio. I nije ni čudno ako otežano živim. Ali bilo bi mi krivo recimo da mi dođete u posjetu i sad sami sebi kažete, tu se na faliju ima sve i što kažu Slovenci vas ja, ono nema ništa, živi u džungli. Znači, bolje je biti iskren, jer istina ispliva kad tada.